Ovo je još jedna investicija u okviru pojačanog redovnog održavanja tokom leta i jeseni koje sprovodi grad Pirot, a mi vršimo stručni nadzor. Radovi su ovde krenuli juče, izvođača firma Kubik Trans iz Pirota. Odrađeni su manji pripremni radovi i danas se postavlja nulti sloj asfalta. U ponedeljak će biti završeno asfaltiranje zhabujućeg sloja debljine 4 cm. Koristim priliku da obavestim medije da će i u ponedeljak biti, dakle, obustava saobraćaja od 7 do 18 časova kao što je bilo danas, tako da vas molim da to prenesete našim sugrađanima i očekujemo da, dakle, u ponedeljak budu asfaltirski radovi završeni, posle toga biće uređenje bankina i još neki manji radovi i otprilike ćemo staviti tačku na investiciju koja je vredna blizu 10 miliona dinara, a kao što je gradonačelnik rekao, dakle, iz onih 85 miliona koji su opredeljeni za to redovno održavanje, se upravo ova investicija realizuje i očekujemo se još mnogo posla tokom leta i jeseni, ali o tome ćemo naravno govoriti kada dođe vreme i kada to bude aktivno.